E pa naši sledeći gosti, moram da vam kažem da kada je muzika u pitanju, tu su u samom vrhu. Kada je forma u pitanju, i tu su stalno u samom vrhu, s obzirom na to da su i muzika i sport stil života. E, u nastavku nešto o njihovoj saradnji, o novoj pesmi i naravno o karijeri, bogatoj koja je iza njih. Marinko Rokvić i Slavko Stefanović Slavkoni, dobar dan, dobro nam došli. Dobro došli. Dobar dan, bolje vas našli. Tako već. Jeste dobro? Pa, kako ne, došlo lepo proleće, vreme. Pa to. Proleće došlo. Ja sam pravo sa trim staze dotrčao ovde, malo sam umio, sredio i tako da... Zato sam ja i rekla za tu formu, a znam i za njega da je u treningu stalno. Ja sam sinoć od 8 do 10 igra sa Gajšekom, našim prijateljem, tako da je baš bilo dobro. Ko je dobio? Dobio je on. Da. Dobio je on, ali nije bilo šanse da ja dobijem, jer nisam iskoristio glavne lopte i to je moralo tako da bude. To je sreća. Dobro, bio je jedan pad, neće da... Da, da, bio je pad, da, da. I gde više provodite vremena ovih dana? U muzičkom studiju ili se bavite više sportom? U studiju smo završili što je trebalo. Tako da... A čekajte, vaša boja, sad gledam da ste preplanuli, je li to stream staze? Da. Čim dođe proleće? Dobro, nije sa trim staze, ali sa futbala, to je tu blizu sasvim. Ima nedeljni futbal, nedeljom ujutro, sunce, fino, onako, basija. I sad kad me pitaju, ja kažem, bo dobro, sa skijanja, znaš, ono još uvijek ima. Tako da, dobro, sport je lep. Jeste. Ko voli, a trebalo bi svi da volimo. To i naša Kaća nam je uvek u top formi, ja to pratim preko društvenih medija, to... Pa sam se malo pomakao do tebe. Da, da, džak, pa ono... Pa ja kažem da sam znala da treba da se zapreti, da dođe ranije kod nas u grad magazin. Pošto smo se čuli par puta, nikako da... Nikako da se organizujemo, da se uklopimo, ali sad je pravi trenutak. Da li da kažemo gledalcem da sam ja priveden u stvari? Neće vam verovati. Ja ipak odem utisak jedne suptilne osobe. Da, da, da. Mislim da to neće da vam veruju, ali pravi je trenutak jer je prava žena tu. Tako je. Tako je. Kako se je lepo sklopilo. Da. Slavko nije radio muziku, tekst, Vlada, aj pričajte. Da, Vlada 013, moj stalni saradnik i normalno i Oca Stefanović, moj sin, uradio aranžman, super, znači, i stvarno je legla pesma kao kec na desetu. Lepa poruka za dame, pogotovo predivno. Nadamo se da će biti onaj za prvi svadbeni ples uskoro u opticaju. Konačno, neka lepa pesma za svadbeni ples. Svim ovaj bendovima, kada ono sviraju prvi ples, da će ta pesma biti dobra i tako. Znači, to si imao u glavi kada si je radio? Pa nisam imao to baš u glavi, ali stvarno to se on lepo setio i stvarno je tako. Jer je pozitivna priča. Mogu samo malo da kažem, a čućemo verovatno kasnije i pesmu. Kaže, kada nađeš pravu ženu, ništa nema veću cenu, to se ne da nikome. Ali ima pre toga? Da. Nije Boga taj što ima sve, već taj kome malo tamanje. Predivna poruka, onako životna. Ja verujem da ste negde mislili i na suprugu kad ste to pevali, je li tako? Pa dobro. Ja sam mislio. Ja sam mislio i pomenuo sam već da je to stvarno Slavica jedna predivna osoba. Ne samo što kuva dobru kafu tamo za mene onako, ali stvarno je baš žena. Posle ćemo na kafu kod nje. A Boga mi, ja moram da dodam, izgodna. I odlično izgleda. Uvek. Najlepša bakra na estradi. Da, da, da. Tu se slažem, ali ja moram vas da pitam kako je birati pesme? Posle toliko godina karijere nije lako ni kompozitorima da stanu pred vas sa nekom novom numerom, a nije lako ni vama da izaberete nešto što će opravdati prosto sve što ste do sada radili. Pa stvarno nije lako, jer ja 40 godina na estradi, a toliko je toga ispevano, napevano, odsvirano. I tako ja se odlučim za taj korak da snimim nešto kad je nešto lepo, novo, kao što je sad ova prilika. Izvinite, mi se šetamo kroz vašu karijeru dok vi pričate. Ko je onaj dečko, liči na mene? Da, da, da. Liči. Stvarno nemam razloga da snimam po svaku cenu, jer imam toliko pesama, toliko hitova. Samo da one malo starije, zaboravljene, da ih obnovim, bilo bi dovoljno. Ali kad ispadne tako lepa pesma, onda idem u studiju. Evo, gledamo fotografije. Možemo da...
ima tu svega. Ima malo i ovih najmlađih i najslađih. Kažu da i unuci dosta podmlade. Kako da ne? U? Da li od Bruce Willis ili ko je, nemam pojma. Ne znam. Ova slika je slučajno ovde došla. Pa je, baš me onako iznenadila malo, ali dobro. Zašto da ne? Priča se stalno o tome kako ste vi u formi, da se bavite sportom. Jesam. Zašto da ne? To je neki paparaco vas uhvatio. To je moj život, ja bez sporta ne mogu kao bez vode, bez vazduha. Kad je došao prvi put, mislim, dogovorili se za snimanje, joj je došao, više je brinuo o kolenu koje mu je trenutno bilo nešto natečeno, nego o tome kako će pesmu da otpeva i da se dogovorimo. I onda kaže, nešto mi kaže kvrcka ovde, kaže ono, i kaže, a sutra imam kaže fudbal, ne znam da li ću moći ovo ono. Slušaj, pa i Ronaldo se povredi. Da, da, da. I je li sve u redu s kvrckanjem? Ma sve, pa to ne. Je li bio taj futbal i sve? Ma kako da ne, pa tu nema stajanja. Da, malo masažica neka i stezanje na kraju treninga i to prođe u čas. I sve prođe čas. E pa, ja bih kasnije ostavila ovu priču malo o unucima, o porodici, o nekim stvarima. Sada bih malo da slušamo pesmu. Može. Pa da nastavimo razgovor. Može. Tu pravu ženu. Nikad nisam druge slušao, sam sam svoju sreću našao. Pitam srce šta mu godi, idem tamo gde me vodi, takav sam se rodio. Pitam srce šta mu godi, idem tamo gde me vodi, takav sam se rodio. Nije bogat taj što ima sve, već taj kome malo tama nije. A da nađeš pravu ženu, takva ljubav nema cenu. To se ne da nikome. Nije bogat taj što ima sve, već taj kome malo tama nije. Samo ti si moje carstvo, moje najveće bogatstvo, tebe ne dam nikome, tebe ne dam nikome. Nema godine i to mora da se zalije. Kome milo, kome drago, to je samo naše blago, pa neke nam i zavide. Flaša vina za nas dvoje i tren kad se usne spoje, samo to i dovoljno je. Sve, već taj kome malo tama nije. Kada nađeš pravu ženu, takva ljubav nema cenu. To se ne da nikome. Nije bogat taj što ima sve, već taj kome malo tama nije. Samo ti si moje carstvo, moje najveće bogatstvo, tebe ne dam nikom.
Bravo, majstor. Ajde, ajde i ovde sad uživo. Sjajna numera. Jel planirate da snimite i spot? Da. Ovi dana spremamo se lagano, jedna ekipica na to da osmisli. Nadam se, za jedno mesec dana da će bude gotovo. Jel već ima nekih ideja kako će to izgledati, koje su lokacije? Ne još. Ne, ne. Da, to je, muzika je data da ko će da rade, razmišlja, da sluša i pa ćemo tako. Tek onda. Čestitamo što ste eto peti put postali deda. Jel vi volite kad vas se zovu deda? Neki se strade ne vole to baka, deka, smete im. Pa to, ja sam najsrećniji kad me zovu deda. To je prelepo. Da, videli smo malo čas jednu fotografiju baš iz Košutnjaka. To je od pre tri dana. Bili su Leona i Despo tu. Danas je ona sama bila, tako da svaki dan baba i deda su zaduženi ili oboje ili jedno od njih. Baka, deka, servis funkcioniše besprekorno. Pogotovo baka. Ona baka kao da visi samo, na trapezu. Jel bi došla? Pa šta će, ostavlja sve. Uvijek je tako, majka uvijek, to jest baka uvijek povuče malo više, ali... I sad kad gledali smo one fotografije i pre s početka vaše karijere, pa smo se malo prošetali, i sad kad pogledate sve to unazad tih 40 godina, na čemu ste najviše zahvalni? Na čemu sam zahvalan? Zahvalan sam Bogu pre svega što mi je dao divnu porodicu, što smo svi zdravi, pravi, hvala Bogu. Naravno, od Boga dar je muzički dar, pevanje, tako da stvarno, ja sam, što kažu, zahvalan na svemu. Nije lako pevaču, čoveku koji je konstantno odsutan, da održi porodicu na okupu. Obično je to posao njegove supruge, žene. Zanima me koji ste savet dali vašim sinovima, s obzirom na to da su krenuli vašim stopama? Ili su oni učili u hodu? Da se pohvalim da... Mada možda to drugi treba da kaže, a drugi uglavnom stižu sa svih strana komplimenti za njih kao za dobre momke. To mi je važnije nego recimo za pevanje, znam sve. I da kažem da je za to najzaslužnija Slavica, jer sam ja često bio ostao, kao što si rekla, turneje, putovanja. Znači, oni su stvarno kao ljudi desetka čista, tu nema. Kad je muzika u pitanju, pa ono, kad su bili klinci, ja sam kretao ono najosnovnije od nekih starih naših izvornih pesama. Međutim, to oni tad nisu prihvatali. Nikola imao 10 godina, Marko 7, možda u stvari mlađi još. Njima je to sve bilo smešno. A kao i svoj den? Recimo, ja Nikoli uz harmoniku pevam neku pesmu, oni crkoše od smeha. Nije dvojica. Posle toga... Tata, ja volim Acu Lukasa. Dobro, u redu voliš, slušaj Acu Lukasa, ali slušaj i ovo malo. Kad je sazreo, onda je shvatio šta su prave vrednosti. I svako je odabrao neki svoj pravac. Jednom ste izjavili čak da vam se čini da Marko ima čak lepšu boju glasa. Pa ima sigurno. Ali da je malo sremežljiv. Ima sigurno lepšu boju glasa i od Nikole i od mene. Sa njemu treba malo. Treba mu kilometraže, ono malo više da radi. I treba mu neka dobra pesma, neki hit. Evo, Slavković će to da napravi. Evo ga čovjek. To treba snimati, to treba i mom joci. Ali nije to lako. Nije, dobro, ali dobro. Kad smo već kod dece, da kažem, ja da se pohvalim, isto Slavica i moja supruga, znači Slavice su te koje su stvarno to... Drže konce u svojim rukama. Drže konce, nema tu šta, ali isto tako za te, ja sam bio dosta odsutan i to, moja deca su isto kvalitetni ljudi, što se kaže, i to mi je jako drago kad mi svi kažu kako ti je joca dobro vaspitan i sve to, mada normalno i ovo drugo dvoje isto tako. Ali, hoću da kada je moj, nisam ja njemu svirao, mada je i oca stvarno bio tu uz mene i to, ali on je u neki 15-16 godina sve neku rokačinu slušao, sve nešto podivljao. Znači, kada sine, barem slušaj nešto od čega ćeš moći kasnije. Međutim, sve to menja posle toga. Kad odrastu, kad onda nađu sebe, nađu svoju. Tako da i Nikola sad voli baš sebe, da baš on uživa, znam to. Ja sećam se, ne znam koja je bila. Pa to, oni pod sto, pa smije, pa hi, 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 pa šta,
Dobro, doći ćete vi na svoje. Generalno, i to su te tinejdžerske godine, posle to dođe. Zanima me sad, kad smo pričali o deci, obično su žene kad sednu sklone tome da govore o deci. Da li vi, kad se nađete, pričate samo o muzici ili pričate i o deci? Pričamo, naravno, i o deci. Pričamo o futbalu najviše, o sportu. O muzici, Boga mi, najmanje. Meni je više toga, stvarno, preko glave da pričamo o muzici, šta tu ima da se priča. Svi znaju svoje poslove i to, ali uglavnom, tako, o sportu, mi smo ipak muškarci, što se kaže, o sportu, o filmovima nekim, tako je. Automobili? Da, to je da. E to, da, da, pa on odmah, evo sad kad je ušao kod mene, kaže, ovo mašina. Kad je došao on kod mene, ja kažem, ovo dobar ti je ovaj. To su muške priče, šta da radimo. Ne znam vi o čemu, a vi o čemu pričate ovako? O svemu tome isto. Jel da? Da. Ja mislim najviše o muškaricima da pričate. Ali jel... Aj ne. Kad će, jel ono, jao kakvu mašinu ima ovaj moj? To je tako ili nešto drugo? Ne znam o čemu pričate. Aj vi kao ne pričate o ženama. Pričamo, pričamo. Normalno, mi pričamo o muškaricima, vi o ženama, a onda idu dalje teme. Mi ponekad pričamo i o zdravlju, i o lepoti. Imamo mi te teme. Lepo, lepo. Da, ima svašta da se pretrese, ali u svakom slučaju važno da se ljudi druže i dopada mi se što generalno konstantno razbijamo te predrasude da nema prijateljstva i druženja na estradi. Djeluje mi da ima među ljudima koji stvaraju muziku. Ima. Kad su ljudi normalni, to ja mogu sigurno. Kad su ljudi normalni, znači kad nisu ono, da kažem, neke nadobudne, ja sam to dosta puta smo mi pričali, znaš da sam ja jako otvoren po tom pitanju, ali stvarno kad mi neko glumi neku veličinu, ja kažem, vidi glumi tamo gde trebaš, nemoj meni, ja znam sve, znam i kako pevaš, znam i sve, znači, da, alo glumac, da. Tako da, ali u principu, što kažeš, ima kvalitetnih ljudi sa kojima može čovjek da se druži i mimo muzike. A u kojim situacijama i da li vam je nekada došlo da pomislite, jao, kako bih volao da opet živim kao ovi obični ljudi? Je li vam došlo nekad to? Pa dobro, ne baš tako, ali recimo dođe mi nekad trenutak da budem sam. Recimo, evo, baš sport je taj moment kad odem na tih sat i po dva, nije važno koliko, znači tu zaboravim sve, pogotovo futbal kad se igra, pa to je strašno, pa to je, mislim, razbi briga onako baš prava. Veliki ventil je to stvarno, to za nas je posebno, znači, taj sport, kad u tih sat dva ništa drugo ne razmisliš, nego kako ćeš onom da skrljaš ili ćeš... Da se odmoriti od napisa i od tračeva i od... Je li tako? Pa, dobro. Obrni, okreni, oni se vraćaju na sport, ali ja ću sad da pitam jednu stvar. Mnogo se priča o tim turnejama koje ste vi svojevremeno imali pre 20-30 godina, kad ste to putovalo po mesec dana, pa odete sa kolegama, pa putujete pa iz grada u grad, pa nekad i više nastupa dnevno. Da li vam to nedostaje i da li i koliko se sada sve to promenilo? Koliko zapravo sad sve izgleda drugačije? Pa nema više onih turneja što je bilo kad je bila Velika Jugoslavija. Pesma leta, raspevana jesen i to je stvarno bilo predivno druženje. Tu bude po nas 15 pevača, muzičara, čitava ekipa. Puno autobus, bude 50 ljudi i to je stvarno nezaboravno. Pogotovo posle koncerta, večera, tu je harmonikica i onda pevanje za svoju dušu. Pa čak i autobusu, sjećam se, kad putujemo, tu je harmonika, pevanje, a ja sam baš jedan od tih koji voli da... Pa kako ti nije dosta, čoveče, pevao si tamo? Ne, nikad mi nije dosta pevao. Malo sam čitala, pošto se vraćam u to vreme, ja sam malo čitala vašu biografiju i meni je bilo interesantno, pošto vas je proslavila pesma Da volim drugu ne mogu, ali tako? Pa dobro, najveći hit u to vreme, da. I tada ste izjavili... neverovatan aplauz, razumeli su nekoliko puta da je otpevate i tada ste izjavili da ste se nečega uplašili. Evo, istina je to, to je bila 81. godina. Tamo sam došao iz vojske, možda nekih par meseci i spremao sam album i bila je ta pesma za koju sam bio siguran da će to da bude veliki hit. Bio je koncert u nekoj dvorani, čak se sjećam, sala Mutualité u Parizu.
Bilo je negde oko nekih 1000 i nešto ljudi. Tomica Milić pokojni je svirao s orkestrom. Ja sam već dotle imao par pesama, ne par, to baš hitova, Snegovi beli opet veju, Zanela me svetla, Momak veseljak. Ja sam to otpevao još par tuđih pesama i sad hoću publici da predstavim pesmu koja će da se nađe na mom albumu. I stvarno, kad sam otpevao strofu i refren, to se je prolomilo. To je, znači da sam ja tog momenta dobio tremu kad sam čuo takav aplauz, ispostavilo se da sam u pravu, da će to da bude veliki hit kao što je bilo. E sad, jedan veliki hit koji je uradio on, jedan od, da poslušamo, pa ćemo da nastavimo razgovor, još vas ne puštamo. Sad kad smo vas priveli tu... Nemamo mrdanja. Da imamo koja je pesma. E, da vidiš, ne znaš koja je. Pa ne znam. Ako ste mi prijatelji, ne dajte mi da se predam, bolje i da umrem muški nego s drugim da je muški nego s drugim da je gleda. Samo korak deli me od nje, a prvi korak uvek najteži je. Pustite me, pa šta bude, moram da joj priđem sada, ili sada, ili nikada. Moram da joj priđem sada, ili sada, ili nikada. Samo korak deli me od nje, a prvi korak uvek najteži je. Jesi se iznenadio? Jeste. I prijatno smo te iznenadili. Pa da, ovo je njegova lična karta, prva pesma i vrlo interesantan način kako je ona stigla do njega. Pa jeste, evo, mogu ja to ukratko da ispričam. To je, on je stvarno bio jedan od najperspektivnijih u toj generaciji i normalno i pobednik. I hvala Bogu. I sad normalno kao pobednik, svi kompozitori su se uglavnom utrkivali ko će da ponudi Popoviću pesmu za njega i to sve.
I bilo je tu, boga mi, skoro pun album, sve je bilo gotovo skoro. I Popović mi je pozvao kao, Slavkoni, daj, nema tebe, daj jednu neku pesmu, imaš ti za Darka, da vidimo šta ovo, ono. I ja sam odnao samo jednu, jedinu pesmu, ovu, i rekao sam, kažem, evo, ovo je Darko Lazić po meni, ja njega tako vidim. I ispalo je da sam u pravu iz prostog razloga što je tih 4-5 meseci on je samo pevao pesme ovakvog tipa, znači od pokojnog Šabana, od Ljube Aličića, od Šerifa Konjića, znači ovaj stil. I narod ga je tako prihvatio. Znači ne možemo ako narod prihvati njega kao takvog, sad da mu stavljamo neke, ne znam, neko repovanje. Ove tvoje omiljene MC, DJ, da, ovo što mnogo voliš, neka, vidim da si već u tom majbu. Sve me dira, ali u srce ne može. I sad kad, stvarate tako neku pesmu i kažete ovo će biti dobra pesma, ali je čuvate sa strane pa kažete ovo čuvam za tog i tog ili kako to ide? Bravo, dobro pitanje. Drago mi je što ste me baš to pitali. Dobro, kao da se nismo sve unapred dogovorili. ne. Šalimo se, naravno. I, ali stvarno je tako. Ja sam jedan od retkih, da kažem, koji nema neki štek, ne štek u smislu, nego nemam nekih 40-50 pesama, sad ja sam to uradio, sad dođite, rasprodaja ovoga ili ono, ne. Pa kad ja, ti već rasprodao. Ne, stvarno. Ali ja stvarno uradim pesmu, i odmah znam otprilike ko može to da otpeva. I gde bi ja bio kao autor najsrećniji da tu pesmu, da mi taj pevač peva i da mi bude lepo kad ja čujem tu pesmu. Tako je bilo i za ovu pesmu. To sam htjela poslije da pitam. Da, tako je bilo i za ovu pesmu. Tako je bilo i za Tri u jednoj. Da, ili jeste? Tri u jednoj jeste. Znači ja uradim pesmu i ja znam tačno da taj pevač, bi njemu bi to leglo. Šta je hit, to niko ne zna, znači nemojmo da se zavaravamo uopšte, znači kad ljudi kažu jo, brate, dođi, imam hit 100%, to je foliranje, čisto. Znači ne znamo, to samo onaj gore zna kad sklopite neke kocice koje treba da sklopi, da se sve pogodi. Pevač, pesma, izdavačka kuća, reklama, sve to kad se uklopi, to može da bude dobra pesma i hit. Koliko su vas puta zvali da vam nude pesmu, a vi ste rekli... Jok. To nema šanse da ja pevam. Pa i dan danas. I dan danas šalju. Mislim, ali dobro. Ali biste dali šansu nekom mladom, neafirmisanom autoru ako nešto prepoznate u toj pesmi? Pa dobro, svi smo bili nekad mladi na početku. Na početku, baš to. Pa nam je pružena šansa, tako, ali... Ali bilo je, recimo, i situacija gde sam... Propustio hitove neke. To uvek volimo da pomenemo. Uvek sam nekako imao, što bi rekli, imao sam nos za hit, recimo, da volim drugu ne mogu, pa jedina moje, pa svađalica, pa oči zelenije, pa skitnicu isto kad sam čuo, znači bio sam... A kaži mi samo, izvini, sad što ja pitam, a dobro rečena, koje su te pesme? Koje propustio? Evo, sad ću da kažem. To mi je interesantno. Evo, recimo, među prvima je bila Luckasta si ti. Stvarno? Miroslav Ikasi je snimio. Strašno. Pa bi. I to, Radmila Todorović, sećam se, pokojna, jao, pa Marinko, pa ovo je pesma za tebe, pa ti si mlad, to je, ja sam bio momak još. Šta znam, ja sam u to vreme nešto više tražio pevački da se dokažete, da. Recimo, to je jedna. A druga, za kojom me duša i on danas boli. Koja? To je Spomenar. Ako te upita ko... Pokojni Buca Budimir Jovanović je tu pesmu meni dao. Ja sam ja sa njim sarađivao i on mi je napisao neke pesme, između ostalih Zanela me svetla velikog grada. I mi smo, dobro, prekinuli saradnju i ja sam, eto, u znak zahvalnosti, hteo da snimim njegove dve pesme. I on mi da Spomenar i još jednu. Tad sam radio sa Mišom Mijatovićem i Kemišem, sam radio album Svađalica. Ali ja sam hteo da on dođe u studio, da on odsvira harmoniku, onako ti znaš kako on to svira. Jedinstveno, neponovljivo. I on je odsvirao to, ali nešto nije on bio zadovoljan čitavom atmosferom. I on meni kaže, Maki, ja tebi dajem te dve pesme, neka vidi neka Miša ili Kemiš odsvira i to. Ja nisam hteo. Ja sam... uporan bio i tu napravim grešku, ja odustanem od tih pesama i postoje ovaj... I usrećite nekom drugom. Usrećim Šekijetar. Tako odustali od nekog dueta isto? Dueta ne.
Ne, ne sjećam se. Samo da se upadnem u Sarajevo. Lakše mi je sad. Ja sam mislio da si ono, da je obično priča kao nije mi legla, a znači ti si ipak teo to i sviđu. Da, kako ne. A ja likujem, mislim, to nije, da kajem, ljudski, ali likujem. Jeste ljudski, nije možda hrišćanski. Kako god kaže, ali ljudi će mi shvatiti i Bog će mi oprostiti, sigurno. Ali ja generalno likujem kad nekome iz svih petnih žila nudim pesmu, od srca. I uvek kažem, nije meni taj materijalni efekat glavna stvar i vodilja. Hvala Bogu, situiran sam, sve je to u redu. Ali volim zbog muzike, znači njeno veličanstvo pesma, da nađe pravi put, znači do onog koga sam ja tu video, jer ja ipak kao autor najbolje to znam kako osjećam. I bilo je kod mene isto 5-6 slučajeva gde su ljudi... Ajde, jedan da čujem. Ma, koliko hoćeš. Kaži jedan slučaj. Pa evo ona čuvena pesma što otpeva Dejan Matić na Grandovom festivalu. To recimo tu sam molio Sašu. Znači molio Matić. Da je šetala bukvalno gde sve? Pa da, da. To je prvo bila pesma namenjena za Niko i Neko, za Đanija. Jer Đani mi je došao i rekao mi je, daj mi, molim te nešto, ja pevam dosta, kaže, ovim futbalerima, kaže, malo ovim ljudima, kaže, gde su bili ništa, pa su onda odjedno našli. I kao uspao sam u životu, kao na tu uporu. I ja uradim to i uradim tu neku verziju malo moderniju. Đani kad me je vidio, kao sam, šta si mi napravio? Samo što mi nije to rekao, ali nije iz kurtoazine. Ali to je to. Ali to je to. I dobro, da skratim priču, pošto sigurno nemamo toliko vremena. I ja zovem neke moje komšije, to je jako bitno. Neke moje komšije, dam im po jedno pivo, ajde gore, dođite kod mene u studiju. I oni popiju po pivce i puštam ja redom neke pesme tamo. Bilo je tu dosta poznatih pesma kasnije. I ovaj... I oni slušaju i okej, kam je dobre pesme, lepo. A tako se spravo da istraživanje. Da bi sutra dva, da, to je baš prava stvar. Pravo istraživanje. Da bi sutra ili preksutra izašao ispred prodavnice, ispred kuće i jedan od tih koji su bili... Pusti ono. Kaže, ne, kaže, e, Slavkoni, kao što mi se uvrtela u glavu ona pesma, što me sad... I ovako pokazuje, znaš, a to je taj što me sad... To je taj rad iz kafane. Ja kažem, tu leži. Majke mi, ja kažem, tu leži. I onda sav srećan, happy, zovem Matića, Sašu Matića, koji mi je stvarno bio prijatelj i kućni i mnogo smo bili dobri. Sad više nismo tako, ali dobro. I zovem ga, kažem, molim te, nosi tvojim prijateljima, a on ima takve prijatelje koji su stvarno uspeli u životu i sve to. I ubeđujem ga i on nije te od. I ja iz inata, da kažem, zovem Dejana, po koji je on isti je taj kalibar otprilike pevača i kažem, Deki, ti voliš malo da se kladiš, volim ja, kad je Liga da šampiona. Da se kockamo. Ajde, ako bude ovo hit, dogovorit ćemo se, ako ne bude hit, eto tebi, znaš, mislim, ništa ne treba platiš. Na. I on čuo pesmu, kaže, sviđa mi se, kaže, hoću. I mi se kladimo. I apsolutni hit Grandovog festivala te godine. I čak sam ga ubedio, kad je već tako, ajde da se prijavimo na Grandov festival, gde ćeš bolju reklamu od toga, i njemu je to pesma ta. I to mi je jedan primjer, da ti ne pričam samo Štuluk i da ti ne pričam. Čak i za, ne znaš ti, tvoj Nikola nije te odozvao. Znam, Džel. Bio sam tu, kako ne. Dobro, Nikola tad bio mlad još, nije on bio zreo za to. Nije tad imao nos da to namiriše, ali pričali smo o tome, uspeo, skockao život. U kom trenutku ste vi rekli, e sad sam uspeo, sad sam sve skockao, sad mogu kako hoću u karijeri? I da li to pevač ikada sebi može da dozvoli? Još je to rano da se... A prvih 40 je najteže, kažu za muškarca. Hoćemo na kraju drugih 40. Znaš kako... To, muzika je čudna, pesma, to je jedna ljubav, znači to traje. Uvek očekuješ da će da bude još hitova, naravno. Hvala Bogu, čovjek za to živi i radi. Tako da još uvek sam tražen pevač, prema tome nije došlo vreme da se svode neki računi, tako da polako, ima vremena, srećemo se za 10 godina, pa ćemo onda da...
I pored ovog istraživanja koje meri uspeh jedne pesme, jel vi se obazirate na preglede na YouTube-u, pretpostavljam da da, ali sad mnogo pričaju o tome, ja imam toliko i toliko pregleda. To ne, vidim da se to ne. Znate kako se meri? Pesma ako uđe u kafanu, ako se peva, onda je prošla. Ako je ovo, da. Kaže, imam 2 miliona, 5 miliona. Čujem, pričaju, pogotovo mlade koleginice, Fredove, to. Ali ja nikad čuo to, tu pesmu nisam. Mislim, ne znam kako to, šta. A na terenu ste? Pa da. Da, tu ste u centru zbivanja i u centru dešavanja, tako da znate što... U materiji. Da, totalno u materiji. Ali kad ste već u materiji, da ja vas pitam, hoće li i da li uopšte razmišljate na tu temu neki koncert? Koncert moj je bio pre 3 godine. Kad su bile 3 godine? To je 3 godine. Dobro, ja sam malo lenj po tom pitanju, jer stvarno treba puno vremena i odricanja za to. Neko već sam bio sa Snežanom Đuršić, ona sad ima koncert. Eko, Sneška, kako se boriš? Otpuhuje nešto. Nije to, nama je najmanji problem pevati. Doći, otpevati. Njoj i meni i nama, pevačima, to kalibra. Ali ja vodim računa, mislim, stvarno sam ponosan na taj moj koncert, evo ovih dana, konačno, Grant će se smilovati da izda DVD sa tog koncerta, jer je stvarno to bilo veličanstveno. Mislim, to nije običan koncert, to je bilo mnogo ljudi, pravi gosti, baš je bilo predivno. Tako da, evo još neku pesmicu, pa ćemo, recimo, sledeće godine. Da, sledeće ili on je tamo, kad prođe 5. Koliko je tvoja karijera duga? Pošto Snežana pravi koncert... Za pola veka. Da, ona je mlada počela. Ona je sa 9 godina. Mi smo počeli u isto vreme, ali ona je sa 90 godina. Da, znam to, nego koliko tebi hvali do tog jubileja. Pa 40 sam tad slavio, pre 3 godine. Pre 3, znači još 7. Još 7. Pa mnogo da se čeka 7. Pa dobro, ićemo na 45. Eto, na primer. Mislim, grevota zbog publike, ja to zbog publike. Znam da to nije lako organizovati, stvarno. I zanima me kad čitate te natpise u medijima, te ovoliko ljudi, onoliko ljudi, jel se dešava da to sve bude preuveličano? Pa dobro, ne sve, ali neke stvari budu, pošto mi svi znamo šta, kako, evo, upravo to, ti milioni silni, milioni pregleda, nikad čuo pesmunice, kad, ono, to je jednokratna pesma za mesec, dva i nema, gotovo, čekaj. Milion ljudi kad te čuje. Tako da, šta znam? Zato vi tako temeljno i sa velikom odgovornošću ubirate pesme zbog publike koja vas tolike godine sluša i voli. Ima jedna, ba kažem, dobra rečenica koja kaže trenutna popularnost je jedno, a karijera je drugo. To su dve različite stvari, tako da može neko da bude trenutno popularni to, ali neko da ima karijeru, da toliko traje, to su onako redki. Mislim da je to primjer konkretno ovih ljudi iz realitija koji imaju trenutnu popularnost i to je to, a karijera, o tome nećemo da pričamo, ali ćemo da pričamo o vašim planovima pre nego što se pozdravimo. Spot u narednom periodu... Spot, nadam se, za jedno mjesec dana. Dobro, neki nastupi su već ugovoreni. Gde vas ima najviše? Pa ima me svuda. Evo, za divno čudo, u Hrvatskoj sam u zadnje vreme, evo, 21. sad ovog aprila sam, mislim da je Donji Miholjac, to je baš katolički Uskrs i imao sam poziv za taj dan. Tako da ima me svuda, Crna Gora, Republika Srpska dosta, Srbija i tako da, ono. Znači, krstari se po XU i dalje. Da, da. Slavkoni, limiš nešto u tvojoj kuhinji? Šta ima u tvojoj kuhinji trenutno? Pa ja imam sad Monte Carlo, pa imam Wimbledon. Samo polako. Da, polako. Šalim se, ali imam. Mogu, da kažem, sa ponosom da čekam da Ana Bekuta dođe, da to odradimo jednu pesmu koju sam spremio za nju, koja je jako interesantna. Mislim da će i ona biti uspešna. Zato što je onako vrckava je, ali u njenom maniru mogu, možda bi mogao refren da kaže malo. Pa ajde, pa mogo bi. To bi trebalo da bude pesma onako koja će, ja verujem da se peva na veseljima. Kaže,
ti si muško, ti si glava kuće, a ja ona koja konce vuče. A pa to je ono o čemu smo malo čas pričali, u stvari. Šta li će mrka da kaže nas? Ne, zato, sviše da imam za mrku baš, zato nemoj da... Ima odgovor. Da, zato nemoj da ti bude žao što si meni prsten dao. Ona, ti si muško, tebi čelo stola, a sve drugo bit će pola pola. A mrka u tom momentu mi kaže, evo šipak. Pošto sam bio kod njih. Sada kad sam to rekao, mrka sluša i kaže, evo šipak. Pesma za tipične Balkance. Znači, stvarno i mnogo je lepa pesma. 100% sam ubeđen da će fenomenalno leći ovako. To mi je ono prvo, a planiram, imam tu još isto Šerif Konjević nikako da uđe u studio za jednu pesmu. Imam Semira Cerića Koketa da uradimo jednu pesmu koja je već hit, znači Kafanica Laganica. To je ono koje smo pričali, da. Ali hoću sada da uradim sa trubačima, da joj damo još više energije. A to mi je dalo ideju, to što sam vidio na društvenim mrežama, po ulici, trubači, kafanica i to sve ovi po ulici. I zvuči odlično i mislim da će biti to super. Videli smo i Darka Lazića, muva se u studiju kod tebe i oce. Pa Darko Lazić je sa mojim ocom... Znaš da smo mi špijuni. Znamo. Sa mojim i ocom je u pregovorima tamo za neke pesme, aranžmane, ono tako. Imam i ja nešto tu možda, ali to nije ništa sigurno. Ništa sigurno, jasno, jasno. Ovo što sam rekao, to je sigurno, a ovo su to pregovori, stalno se po nešto. A onda Marinko snima MC DJ pesmu. Ti mu radiš. Taj film neće. Autotune. Nema šanse. E, pa to je zanimljivo. Kako ljudi koji su karijeru izgradili isključivo na dobrom vokalu gledaju novu eru autotuna? To je pitanje za vas. Šta mislim o tome? Ne mislim ništa. Ne mislim. I bolje, i bolje. Kratko je. Ja sam samo jednom prilikom, to jest oca mi je to objasnio, jer je on pitao, ja sam ga zamolio da pita, da kažem te neke devojke, klinke, već to, koje slušaju to. I on mi je rekao da je njemu većina rekla da oni maltene tu i ne slušaju uopšte muziku, nego slušaju taj neki groove, samo to. Taj neki beat, nešto. Znači to slušaju i kada oni pojma nemaju o čemu on, pravo da vam kažem, tu i ne može ni da se razume o čemu se kaže, peva, tako da samo čuju taj neki groove i to ih nešto pokreće, možda da li uz... malo uz piće, ovamo, namo da ne kažem drugo. I još nešto? Dobro, neću da kažem. E, i to je to. Dok mi, ja i dalje, ja kažem, možda smo mi malo prestarili, ali dok nema ovako lepa poruka neka koja će da me dirne, a još ovo moram samo da kažem, a posle toga ti isti ljudi, kad prođe jedan, dva sata noću, daj mi ono u tome zamiće mi već od Rinka ili... E, to mi ne ide u glavu baš, ali dobro. Ne, može sve. Ali dobro, svako vreme ima svoje. E sad, vreme je da se pozdravimo. Nadam se da ste uživali ovde kod nas. Lepo smo se ispričali. Jesmo, Boga mi. Sa lepim damama uvijek je lepo. Znači, sledeći put se vidimo u nekom kraćem roku od ovih x godina koliko je prošlo. Sa spotom. Sa spotom. Sa spotom. Zabeležila sam da znate i držim vas za reč. Vidimo se ubrzo. Pozdravite kući. Ove što vuku konce najviše, da, ove što vuku konce. Za kraj slušamo jednu lepu pesmu. Neću da vam kažem koju. Ajde. Verujem u tvoj izbor. Srce plane pa izgori, duša čuti, ne govori, kad te neko greškom spomene.
dođeš mi kao bolest fatalna, kao želja poslednja. Ti si mi kao vrtli mrak u podne, kao čaša mutne vode. Dođeš mi kao bolest fatalna, kao želja poslednja. Ti si mi, što si meni, tebi nisam ja. Šta me sutra čeka, teče život kao reka, nosi me ko slamku, uzalud mu prkosim. Srce plane pa izgori, duša čuti, ne govori, kad te neko greškom spomene. Kao mrkli mrak u podne, kao čaša mutne vode. Dođeš mi kao bolest fatalna, kao želja poslednja. Ti si mi kao vrtli mrak u podne, kao čaša mutne vode. Dođeš mi kao bolest fatalna, kao želja poslednja. Ti si mi, što si meni, tebi nisam ja. Što si meni, tebi nisam ja.